Pazite ovako, za teško krivično delo zloupotreba službenog položaja veterinarskih inspektora Sombora, kriminalaca oko ovih Danijele Konzomore i ekipe, koju sam podneo prvu pre par godina, ali posljednju vrlo važnu, gde sam sve dokaze dokumentovao pre oko 3,5 meseca. I pre jednu nedelju dana sam ponovo tražio da se raspiše poternica za tim kriminalcima, na sva moguća tužilaštva sam to prosledio. Tu još nema poziva, meni ne treba da mi šalju poziv, jer dokazni snimci su vrlo jasni, mogu da provere da li su to te adrese, a jesu, autentični snimci, znaju oni sve to. A ovde za zlostavljanje životinja pokraj sam tužilaštva, što imam jedno 3-4 dokazna snimka u 2 dana, a mogu da snimam bukvalno svaki drugi dan se to dešava. Znači, bukvalno pred tužilaštvom, videli ste. Namerno ovde, ja mislim da ovo namerno, Predrag Ivanišević, zamjenik tužioca, namerno stavio 22. jul kako bi doveo narod u zabludu. To se desilo prvi snimak 22. augusta. I namerno ne pominje da je u vezi zlostavljanja životinja pokraj pijace, to jest pokraj tužilaštva, neki događaj, to da bi doveo narod u zabludu. I onda me on zove. Zašto me zoveš? Pa ti si to video. Ti to viđaš svaki drugi dan. Tebi trebaju snimci da vidiš da je to zlostavljanje. Ne znam šta je zlostavljanje, krivično delo ubijanja i zlostavljanja životinja. Šta sve spada u zlostavljanje životinja? Pa s kog se bre vi igrate? Šta vi mislite? Ko ste vi? A vama štitite okorele kriminalce pod nečijim nalogom. I to za zlostavljanje pasa, masovna, monstruozna. Ma odgovarat ćete. Ne znate vi s kim imate posla i šta je pravda i gde ću sve pokucati u njeno ime i na šta sam sve spreman u pravnom smislu. Vidjet ćete. Pravda je često skupa u ovoj kriminalnoj državi. Ali ja ću angažovati sva raspoloživa sredstva i do nje ću doći. A znam s kakvim kriminalcima imam posao. Mislim na vas prevashodno. Okoreli kriminalci. Pazite, oni mene pozivaju da ja dam izjavu. Pa sam dao dopis u 2 reči. To je dovoljno 2 rečenice. 2 reči. Zlostavljanje životinja. Vama na oči ispred tužilaštva. Zašto ovde 22. jul desilo se avgusta? Slučajno, a zašto ne pominjate da se radi o zlostavljanju životinja? Nećete ni to da narod dovedete u zabludu, sram bre da vas bude.